to je prilika da se upoznaju sa smerovima koje mi nudimo, da upoznaju buduće profesore, učionice, laboratorije, našu opremu, školu, da postave pitanje. Koliko su negde deca motivisana? Tehnička škola je, evo, možemo slobodno reći, poslednjih nekoliko godina jedna od najinteresantnijih osmacima. Slažem se. I veliko je interesovanje i prilikom prijemnih ispita i prilikom upisa. Bude tu problema i kada prođe onaj prvi upisni rok, kasnije za prebacivanja. Eto, šta je ono što vas oni najčešće pitaju i negde iz vašeg iskustva za koji su smer najzainteresovaniji? Najveće, prvo, vrlo je veliko interesovanje prema celoj školi. Ja da kažem, informacija od prošle godine, od ukupnog broja osmaka, 66% imalo prvu želju prema tehničkoj školi. Od svih smerova, najveće interesovanje ima elektrotehničar za informacijne tehnologije. Znači, u pitanju je programiranje IT sektora. To je nekako popularno poslednjih godina, jedan od najtraženijih. I u tom odelenju, to odelenje čine vukovci. Uglavnom najbolji đaci. Najbolji koji kompletno idu na studije. Oni danas imaju priliku eto, da čuju predavanje u tehničkoj školi, da se upoznaju sa smerovima. Oni su sad krenuli, oni su čuli tu uvodnu reč od mene i oni su sad krenuli po kabinetima, gde ih čekaju profesori koji predaju određene predmete, gde će oni da vide opremu kojom mi raspolažemo, vidjet će robotske ruke, vidjet će sisteme za pneumatiku, laboratorijske stolove, radne površine na kojima se simuliraju mašine, na kojima se programiraju mašine, vidjet će računarske kabinete, vidjet će sajtove koje su pravili učenici. Znači, vidjet će otprilike to što mi radimo praktično. U ovoj školi se ne uči na pamet i oni će to sad kroz te laboratorije da vide. Znači, svo znanje je praktično, primenljivo i savremeno. I na kraju, koliko odeljenja očekujete da upišete ove godine? Mi ćemo upisati 6 odeljenja. Jeste li kod ministarstva konkurisali za možda još jedno odeljenje trećeg stepena ili ipak ostajete ne, na prošlogodišnjem nivou? Ne, ostajemo sa odeljenjima koja su bila upisivana i do sad. Bar za sad, u nekoj daljoj budućnosti možda budemo pravili neke promene, ali ćemo tu pažljivo izvagati sve jer su već ovi smerovi jako dobri. To je sad jedno. I prema planu upisa imate dva odeljenja trećeg stepena ili je samo jedno? Jedno, samo jedno odeljenje trećeg stepena i 5 odeljenja četvrtog stepena.